Školarci u Srbiji od danas su na uskršnjem raspustu. Idealno vreme da se porodično negde otputuje. Možda negde na topliji jug. A oni sa juga Srbije, Nišlije na primer, sve manje putuju za praznike jer sve manje para imaju, kažu ekonomisti. Međutim, turističke agencije tvrde da prodaja aranžmana za Uskrs ide dobro i već spremaju putovanja za prvomajske praznike, a sa aerodroma Konstantin Veliki može se ka 12 destinacija po povoljnim cenama. Ko putuje, ko ostaje u Nišu, pitala je Ivana Marković. Gotovo 30.000 đaka osnovnih i srednjih škola u Nišu od sutra je na prolećnom raspustu. Po svemu sudeći, dobar deo roditelja će taj period iskoristiti da sa decom negde otputuje. Imao je određeni broj onih koji su se odlučili za neke evropske destinacije, idu do Italije, idu do Mađarske, do Austrije, ali to smo primetili zadnjih godina, ne samo ove godine, da što se Vaskrsa tiče, onako pola-pola. Pola će ili ostati ili putovati u okviru porodice i negde ovako lokalno, a pola će otići negde sa strane. Oni koji bi ipak išli nekud avionom imaju na raspolaganju 12 različitih destinacija iz Niša. Basel, Memmingen, Frankfurt, Keln, Dortmund, Malme, Stockholm, Beč, Maltu, Beograd, Istanbul i Ljubljanu. Vlada veliko interesovanje za kupovinu aviokarata preko Niškog aerodroma. Za sve destinacije i cene se kreću, zavisno od toga da li je reč o low cost kompaniji ili o nacionalnoj kompaniji, od nekih 20 € po smeru za low cost kompanije, do nekih, da kažem, 60 € po smeru za nacionalnu aviokompaniju. Zavisi od destinacije, zavisi od trenutka kupovine karte, zavisi od toga da li je karta na nekoj akciji, specijalnoj ponudi, zavisi od termina putovanja. Džepovi Nišlija su ipak siromašniji od plasirane slike, tvrdi ekonomista Dušan Anđelković. Kaže da Nišlije više ne štede ni za putovanja jer nemaju od čega da odvoje. U Nišu davno već imamo godinama 3 kategorije ljudi i oni se snalaze na razne načine. Prva kategorija, možemo da kažemo, oni koji su bliski vlasti i onda za njih nema zime, za njih su turističke agencije, hoteli i tako dalje već potrudili kako će oni da provedu te praznike. Što se tiče, na primjer, neke druge kategorije ljudi, to su ljudi kojima familija radi u inostranstvu, deca ili roditelji ili već neko, tako da će oni u krugu porodice sa nekom mobilnim trpezom. I treća kategorija je ta da ljudi, to je običan narod koji zapravo jedva sastavlja kraj sa krajem i oni će neki običan ručak i da budu srećni da uvek može gore od toga i da budu srećni time što imaju. Ipak podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da se prosečna neto plata zaposlenih u Nišu približila republičkom proseku i za mesec januar iznosila je 79.343 dinara. Pitali smo Nišlije da li planiraju putovanja za praznike. Nigde nismo ništa sad trenutno ni planirali, nemamo ni para, iskreno. Tako su vremena, a i plate su nam baš nisu, kao što se priča, da mi koji radimo ovde da smo preplaćeni. Pošto se verovatno prošle godine spajala sa Majom, išli smo u selo, tamo mi je najlepše, tako da ću biti na selu i ove godine. Putujem u Grčku, ali ja sam Grek. Znači idete kući za praznik? Da, porodično. Jel dolaze Nišlije u Grčku sad za praznik? Mislim da ih ima dosta u severnu Grčku, gde je Paralija, Katerini, tamo idu dosta, i u Sol ima ih dosta. Moglo bi se zaključiti da Nišlije tokom prolećnog raspusta neće na dalje destinacije, ali to treba uzeti sa rezervom, jer smo anketu snimali u toku radnog vremena. Ono što jeste činjenica je to da uskršnjih aranžmana u agencijama i dalje ima, a oni se ovde uglavnom plaćaju na rate. Ivana Marković, Televizija Nova, Niš.